Pozdrav. Ovo je prva romska hrišćanska crkva ovde u Leskovcu. I ne samo u Leskovcu, nego u Srbiji. Ovde piše hram za sve narode. Ovo je protestantsko-evangelistička crkva. Ovde nedeljom je bogosluženje i ovaj hram je uvek prepun vernika. Inače, do pre godinu dana, godinu i po, ovde je bio šator. 10-11 godine je bio običan šator i tu se obavljala služba. Sad vas vodim unutra da vidite kako to izgleda nedeljom uveče. Jako je važno za Romu Leskovcu ovo, jer ovo nam je jedan predivna stvar koju možemo imati do ovaj hram koji smo izgradili za 11 meseca i već nam dolaze goste, skoro svake nedelje imamo druge goste, oni koji su nam pomogli, oni koji su pomogli ovaj hram da dolaze sada da nam govore, da im zahvalimo time. Smo učinili puno da ljudi izađu iz svojih starih navika života, od svojih starih življenja sa svojim porodicama i dožive nešto novo od samoga Gospoda Boga. A to je da mogu da ostave alkohol, tuča, svađu i da prime Isusa Hrista. Jednako možemo reći svim ljudima naše grada i okoline su dobro došli da dođu i vide. Ovo nije hram samo za Rome. Ovo je hram za sve narode. I svi su dobro došli. Videli ste kako izgleda bogosluženje. Ovde Romi u Leskovcu kažu da je ova crkva mnogima promenila život na bolje. Da su mnogi postali bolji ljudi, ispravili neke svoje greške u životu. Eto, videli ste puno vernika i ovo je zaista jedan hram koji okuplja sve Rome ovde na jugu Srbije. Pozdrav. Pozdrav, hvala ti Bato mnogo na ovom novom, običnom, neobičnom mestu.